Pretpostavljam da je ovo Dojkinovska reka. Nalazim na jednu lepu česmu, a što nisam očekivao. Približavam se vodopadu Tupavica, koliko vidim u daljini neke dve table. Šta reći, sem da je ovde priroda bila darežljiva. Tabla. Desno. Pokazuje smer za vodopad Tupavica, a levo sa moje strane, odnosno pravo za Arbinje. To što se čuje žubor reke, a ja nastavljam pravo da vidim gde se nalazi taj vodopad. Mesto za odmor i ja ću ovde sad napraviti pauzu za ručak, a posle nastavljam da vidim gde se nalazi taj vodopad. Kažu visine 15 metara. Mesto idealno i više nego odlično za boravak na jedan dan. Završnica do samog vodopada.
Evo me konačno do samog vodopada. Thank you.